da mi je bilo tog Tony Ward, ja da nikad ne bi ni, ni, ni proradio kao maneken. On je bio čudno lepi, čudno ružan, tako kao i ja. Kad imaš svoj talk show i kad si, eto, i na primjer i Oprah i Winfrey, onda sigurno misliš da si nešto van serijski, da si nešto bitan. U ovom društvu gde su vrline javne, a mane tajne, svi su već memoare, svačije doživeli i proživeli. Samo se, samo se prave ludi. Ja bih volio da smo mi ovo ispričali, da smo se zabavili, da nikada nigde nije ostalo zabeleženo. Ako ti nađeš načina da mi daš jedan ček od ne znam koliko nekoliko nula da ne moram da radim do kraja života, nikad me više nećeš vidjeti na televiziji. Zdravo i dobrodošli u Boom Pop Talk podcast sa Markom i sa Ninom. Marko, budi ljubazan, kao i uvijek. Naj, najavi gost. Tako je. <laughs> Tako je. Pa, a, uh, Boško ili Boško Jakovljević? Dosta. Dosta. E, ja sam tu sam teo da stanem, pa pošto je sad sve ispod šta bi bilo, to, to bi trajalo. Ja se nadam da si blagonaklon, da ispod bude samo ono lepo. Ja to, se samo različno da gledam ovde, dala bom, pa, da li sam bum, da li sam pop. Ali, ali, to, Tok to, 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 E, ovaj, drago mi da sam došao ovde kod vas i baš ovaj, hoću da vidimo o čemu ćemo da pričati. Ovaj, vidim da su svi neki moji prijatelji bili ono što, mislim, meni sa pozivnica stiže kasno. Ili ste se Nije, vežbali dok ja dođem? Da, vežbali su se. Za, A, za vežbali. Pa jest, sad imamo tremu. Kako jo, ćemo sad? Da ti kažem, niko treme nigde vajde nije, nije video. Umro 100% posto. <laughs> <laughs> mislim, posle, ne, sutra dan kad se probudiš <laughs> ponakavno. Znaš šta, ovde je pravilo prvo da pričamo o nekim stvarima, naravno pričat ćemo o nekim stvarima koje su bile i se, <laughs> ćemo se nekih vremena od ranije, ali možemo da pričamo i o nekim aktuelnim stvarima. Mož. Šta je bilo aktuelno sad, kad si ti u pitanju? Paris Fashion Week. <laughs> Dobro, ajde mi pričaj kako je bilo na Fashion Week. A, na fe, kom, u Parizu? Da. Pa znaš šta, i, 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 ta ideja da se negde u 54. godini predstavljaš nekome meni onako zanimljiva. Pre svega sam to uradio zbog ljudi iz Martini Vesta, ali ozbiljno, jer u stvari to nekako zazvuči među, među, na ovom domaćem tržištu kao nešto što je veliko i kao što je bitno. Mm -hmm. Meni lično bitno, zato što su neki strani manekene koji su nosili možda nešto drugo manje ili više, probali to što sam ja napravio i tu kao sad ja nešto kao prebrodim tremu pred nekim stranim tržištem. Nemam neke velike ambicije prema, prema daj Bože, mislim, kako ti nešto se desa. Pa kao, da, ali ne vidim prostora tu, ali imam uh, ideju da kao i u pozorištu kad nešto radiš neku ulogu više puta pa ti to donese da bolje barataš svojim umećem, tako i meni. Eto, I ta revija tamo je samo još jedan od načina da vidim koliko ja baratam svojim umećem da se i snađim od određenoj situaciji, jer Marko me zna, ja se radim u posljednjem trenutku. Ja sam svedok. Ja se radim u posljednjem trenutku i ja sam pravo da ti kažem, prilično zatečen kako je to sve leglo tamo, jer je prvi put i probano na revi sve što je donešeno u Pariz. Da ne budem lažno skrovan, jako mi se sviđa to što sam uradio i čini mi se da mi je to jedna od najboljih kolekcija, valjda zato što imala 70 deset izlazaka. <laughs> Ali dobro, stvarno su reagovali, yes. prilazili su čak i modeli koji nisu radili reviju, mislim, pošto mm -hmm. su bila tri segmenta, koji su prilazili da mu kao, ja, super su stvari, mislim, yes, ja ne nosim, Pored svih mali... tih haljina velikih i haljina i haljina i haljina, koje su divne, Ne, ne kako ti kažem. It's boring. No, ti onda ubaciš nešto što je više nego da, pop nosi, a, da. Pop ili koja god varijanta svega mm. toga i da je tu u bojama vrlo čisto sivo, belo, pa je onda još jedna tu da je negde liči na neš, neku kulturu koja je bliskija nama pa čak i koma 54 godine. <laughs> ovaj a, to je nekako, meni bilo zanimljivo i dokaz mi da znam određene situacije da se znači. <laughs> da. Pa da što... dobro, ja sam videla kako ti radiš, ja sam bila nažalost ove godine u situaciji, prošlo u stvari oh, krajem oh, prošle oh, godine oh, je bio Fashion Week, kada sam ja bila u situaciji da na samoj reviji moram da fitujem ove sve, da. prosto nije bilo vremena, imala sam jako malo vremena s pletom okolnosti mm. da napravim celu kolekciju, uh, ja sam i radila i cipele i torbe i sve mi je onako bilo na knap, ove, tako da oboje smo bili u backstage-u u priličnom... Da. Prično Pa, znaš šta, meni, meni, meni u principu sad, ako moramo još o toj modi, ovaj, brzo ćemo prestati. Brzo ćemo prestati, jer mislim, se, ta priča o modi koji nisu deo života, mislim da nisu svrsi shodne. Moda bez života ili da bude sastavni deo života, je, mislim nekako, na šta, mislim da i normalni ljudi ne obraćaju puno pažnje. Ja volim modu kao eksperiment, volim da tu negde kombinujemo ta znanja i što se muzike, filma, pa ja sad imam nekenstvo i ovih drugih stvari tiče ovaj, to da se nešto sastavi i da se igramo. A, u, u kada je druga granica u pitanju, to je jedan ozbiljan biznis, vrlo boring, ono, praviš ono što će većina, i što većina nosi ili praviš ono što, što, je, što, je... Ti što Pa ne, ja sam dugo, dugo sam radio kao bajer za, za neke brendove, ovde neću da ispomnio, sad ne mogu koristiti pa, toga. Ovo, pa ne, šta? Ja. Sa. ali sam shvatio da taj svet, znaš, odeš tamo i kaš, ja, to je sad jedan veliki brend, to je svet, to je tamo, što će da bude zabavno, jer imam utisak našeg boravljena u backstage da je moda zabavna, trebalo bi da bude, a u stvari shvatiš da je ta velika moda, mas moda, u stvari dosadna, ona se obraća a uh, onam jednom prosečno ne u smislu da on prosečan pa je manje vredan ili tako dalje nego prosto nije ni spreman za eksperiment za koji smo mi spremni koji smo došli sve tamo dae Koliko dugo radiš ovaj svoj brend Pa nemam ni pojma ja sam to počeo davno uh, just be je bila prva kolekcija a ovo sam počeo tako što sam radio ovaj uh, plesom do snova i trebala su mi neko odela, prosto ovde je bilo nekih firmi, ali meni su trebalo neka malo zanimljivija odela i stvarno sam tada upoznao ljudi iz Martini Veste, ja pitao gospodina Ljubišu, moju rodbinu, sad već slađe, <laughs> mogu ja da napravim nešto za sebe, on interesu kože, može, evo ti materijale pravi nešto, napravio 12. Nenad kaže, ajde ovaj da napraviš tu reviju, tad sam napravio i svidelo mi se, <laughs> a ne, lepo je da nešto praviš i to nastaje pred tvojim očima imaš, imaš sjajne manekene ovde, imaš, do, imaš sjajne šminkere, dobre frizere ja, ja, ne, ja stojim iza toga da je Beogradska nedelja mode kada je backstage u pitanju jedno od bolje organizovih nisam bio na onim najboljim ne mogu to da kvalifikujem tako sve ostalo po okruženju što sam da, bio oštveno. tu tamo ovde kod nas ovde okolo ove zemlje najbolji u backstage-u i onda kad dobiješ tu privilegiju da ti sam kombinuješ to što si napravio, meni je to jedna fantastična igranka. Mnogo bolje nego bilo kakav televizijski posao. Osim sada neki kad dobiješ priliku da, šta sam sad radio iskreno, Tako neke ljude, Vandović, ovaj koji je jedan glumac filozof, pa onda tako neke, dobiješ jedno iskustvo, Cetković, da nije ni bitno, sad i mena nisu bitna, dobiješ velike ljude koji su na osnovu svog posla dobili priliku da filozofiraju malo. Mi smo to filozofiju izbacili kao da je to nešto koji, o nemoj to, da filozofi, to je baš bez veze. A onda baš taj Ljubomir Bandović kaže da smo filozofirali na vreme, ne bi sad brinuli šta ćemo da jedemo. Daš, da smo promišljali, da smo malo više razmišljali, pa svako priloži svoje mišljenje, a ne ovako, niko ne sme ništa da kaže, jer su odmah te neko iskritikuje tamo, jer je suprotno tvoga. A kultura dialoga, mislim da što sam se raspala. <laughs> <laughs> ali lepo si da tamo, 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 Morilove. <laughs> ja mogu mod, ovako mod, ovaj, mod, od jutra da kreću. Znači, zbira. ne, ne, ali kultura dialoga stvarno fali i A... niko ne želi više, ako se neko ne slaže sa tvojim mišljenjem, znači ako ljudi su vrlo postali kategorije, znači ako sad imamo, ne ne smemo da imamo suprotno mišljenje, no, no. odmaj je drama. No, zašto? No. Zašto ne možemo da imamo razmenu mišljenja i zašto moramo svi da budemo na istoj strani? Ljudi nisu, znaš, onda kaže, oni se svi se rukovode tim kao, e, deca kad se roda, one su potpuno ispunjene na tavlo, one su divni to i ja ne sporim da jesu, ali onda verovatno vrlo brzo dođu u susret sa odraslima pa ih odrasli pokvare. <laughs> uh, jer, jer sve što ljudi uzme, oni to vrlo brzo iskoriste i nekako ne znaju da to drže u tom formatu. Čak i te političke korektnosti, ja ću prvo na to da se, da one koje su neophodne da postoje, da bi svi bili srećni i da bi svima bilo dobro, su izvedene do tog nivoa da sad počinju da ugrožavaju tvoj, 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 tvoj tvoji tvoj strah ili hrabrost da se, da se izražavaš, da se izražavaš onako koliko misliš i da pri tome nikoga ne ugražavaš. A onda posebno ta cancel kultura, zato ja ću da zamolim ispod ovog videa, nema komentara, <laughs> nema rilova sa komentarima, jer sam došao da pričam sa vama, a ne sa onima koji bi nešto da mi kažu da sam hteo da pričam s njima, ja bi se njima direktno obratio. Tako da je ovo je okay. razgovor. Eto. Jedan intiman <laughs> razgovor, razgovor, pa tako, koga gleda, tako, gleda. Kako okay. da ti kažem, ali nemoj e, to intiman razgovor u jednoj od emisije kad da. nije bio intiman, ali kad je bio intiman, je je jedan od aktera otišao iz emisije. <laughs> Ne, ne, ovdje ćemo biti, ovdje ćemo fin, da. <laughs> Ajde, usni srk. Da, pri tome, tome sam stvarno ručeva, uvažavajući čak. i poštujući uh, svu publiku, pogotovo sve ljude koji imaju dobru nameru. Mislim da ih je uh, najviše, ali su oni koji nemaju dobru nameru najglasnije. E, upravo zbog glasnih, a ne adekvatnih. Dobro ne, nam namernih. A onda svako ima mogućnosti da ti to napraviš sebi, da se osjećaš komfortno. <laughs> Tako je. Upravo, okej. Okay. Marko. <laughs> Marko the stage is yours. <laughs> ne, pomenuo si da, pomenuo si ovaj kako je tebi uh, sve iz neke igre su se stvari događale, Jeste. pa su tako nekako i... Marko pati za vremenima kada se igra. Pa, dobro, to su gostice kojima mogu da krenem na šteći, Oš, smo krenuli. ja, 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 ja se, Marko, sećam iz raznih etapa da, pa. njegovog posla. Počnimo, molim te, daj mi neke da. početke. Ma, ja mislim da je Marko najbolji drug sa najviše bogatih žena <laughs> svetskog. Šalim se. I nekako ja, ovaj, ako bi trebalo da ima neke dvijeme, on bi kao kraljevska porodica. Trebalo da ima. Ovaj... A, koje su to bogate žene? žene. A, a da, ono... ne možeš ti to raditi. Ne može... su žene koje su One tada su bojile modne piste, a koje, su, jesna. a koje su bile u agenciji Fox. <laughs> e, ja se za stvarno sećam tih i takvih devaka, neka su imali 14, 15, 16, 20 godina, a negde su koračale tim pistama vrlo uspešno. Čekaj, ko je stariji? Od nas dvojice? Da. To se ne pominje. <laughs> se. To je bilo pitanje, hvala. Ne, da. ne, nego da bi skapirala ko je koga prvi skonto. K kako? Mm, da li si kako. ti njega ili... Ono, nisam ja radio, človeka. nisam radio za Fox, ja sam uvijek bio da, veći od te agencije. Da je, on, je, on je bio zvezda. <laughs> da Ej, pa ne. O, pa jest. jest. Pa jest. Pa jest. Pa rekao, da ti ko je tebe? Te ko je tebe pronašao? te neku na ulici? ne, ne da bi bio pametan, nego da ovaj, da, kažem da... I... Je... Ima i samo odnos prema mikrofonu. Aha, <laughs> <laughs> izvinite. ovaj, ja sam sticajem okolnosti da nije bilo tog Tony Warda, da ja nikad ne bi ni, ni, ni proradio kao maneken. On je bio čudno lep i čudno ružan, tako kao i ja. I ovaj, izuzimajući ono čudno lepo. ja, ovaj, ti ti ja kažem? sam stvarno lepo. da, ne. Ja, ovaj, kako ti kažem? A, Ali izvini, mislim, ti stvarno, ja, ja, kao klinka, ako gledam iz perspektive, kad ne, sam žena lizi... Da ne, ne, je ne. Kako dođem, to mi oduzne pola sata. Pusti to. E, a, nego čekaj, ko će da ti kažem? Moramo, moramo, kažemo prvo Tony Ward. <laughs> e, Tony Tony Ward. Ko je bio? Tony Ward je maneken koji je 90-ih bio velika zvezda, znamo ga iz Madonanih spotova. Dobro. Da je vinula u slavu. Justify my love. U jednom trenutku je bio čak i Madonen ljubavnik. Da. Ma da i... on sve. Ali za to vreme je to bila osoba koja je kao to što on kaže čudnijeg izgleda, ne komercijalnog izgleda. To mogu ja za sebe da kažem, ti ne možeš. Da, ne komercijalnog izgleda. Kako je Marko gledao tad? Pa i kao Tony Boy. Da, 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 ima, bilo je to nekih sličnosti, stvarno sam zbog, ali ta, ne bi ja tu sad ta pista i tako dalje, Tu, tu, tu ne, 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 pa ne bi, zato što nikad ja nešto nisam bio neki fotomodel, nisam uradio... Ali si u spotovima briljirao, to je ono što sam ja tebi htela da kažem. Kod kaži. prijateljice i kod drugarica. Yes. Yeah. Uh, baby dolove, lentine, tijene, dapčević. <laughs> Izvini, ali spot, ti Lepo si brem. moj greg, ba da, ba. znači kada si faraon čoveč, znači <laughs> e, yeah. daj. Ovaj, uh, i, sad ću ti ispričan za to, nego samo za ovo, nikada nisam je nešto bio neki top, nisam puno ni reklama snimio. Ovaj, ja sam ne, najbolje funkcionisao na pisti i to je bio moj kvalitet i tu sam stvarno kako dominira. Gledam. Ne znam zvezda Partizan ko za koga nam ja e, sam zvezda. E, koji će samo da kažem da ovaj ali sam pre toga imao jedno fantastično iskustvo sa uh, Ivanom Vuić, uh, divnom Ivanom Vuiću u Bitif teatru Gde smo mi odradili ne znam neki desetak što uh, performanse, što predstava stekli u, u, u odnos prema sceni prema svetlu, prema tome šta, da, i onda nekako, a posle kad se malo još i dotaraš, posle sve ide lako, šalim se. Ovaj, meni je pista pre svega ono što, što je moj kvalitet u manekenstvu i to je bilo i ostalo. Ovo se je ostalo tu i tamo. Kad se namesti, bude okej, okay, kad nije dobro, nije dobro i ne bi ja dalje. I onda toga. si postao onaj Boško koga svi gledamo na Cityu. E, to je isto sticajem u komosti. E, to da mi isto tako kroz <laughs> pa je, da šavu i zabavu. Me, da. Pozvali su me da nešto tad u tom trenutku zbog toga što, znaš onda kad nije bilo kad nije bilo para puno, znaš, kad je plata bila pet, šest eura. Maraka maraka maraka, maraka, maraka. maraka. Ovaj, styling za neke spote se da po 100 200 maraka. Jeste. Da ti kažem. I onda ovaj, samo dođe, gleda, to, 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 to. 20. I u, ideš, sako se snalazi na svoj način. Ovaj, tako da, to je bilo i onda na osnovu toga me neko pozvao da za tu televiziju Pink, uradim styling televizije, sam rekao, eto, stvarno ne znam, niti imam kapacitet za to da to uradim, ali mogu da napravim neku emisiju. I tako, moja ideja bila da ukrstim tada neke, neke, neke ideje kao što su u trendu i MTV, MTV News sa idejom da nekoko koje sad kod kuće gleda televiziju ima mogućnost da bude na svakom mestu koje je bilo aktualno sinoć u gradu. Dobili smo te neke male kamerice i mi smo na primjer prvi koji su a tada bili one man show. Ja sam sam sa svojim kamerom išao snimao intervju za da ja snimao, posle montirao i tako dalje. A svi znaju koji su imali bete, one koliko moraš. To nije sad kao kompjuter, pa ideš odavde ovde u to časkom, nego prevrtiš Motaj. betu na kraj, pa prevrtiš betu na početak. Od jednog do drugog trenutka ti treba jedno 12 minuta i tako celu noć. Oho. Da, to da kažem, to, to je bio prilično intenzivan period ja. u smislu ti do, za sutra ne znam kad su prvi uopšte bili termini 7 kad ide. Uvitru. Znači ti moraš da to izmonti i tako svako veče. Svako veče. Znači to je ti izađeš u grad i to sve snimiš šta je i sutra treba da ide izveštaj i sve to montaži odlepiš s mozgom napred nazad i da, da, da uvek bude nešto novo. Ne, e, novi, ali dođe baš smo se nekako to. izversirali to, to, je fan, to jeste mislim. praksa. Ne, ne, to je praksa televizijska. Znaš, ljudi misle danas kad dođe na televiziju samo dođeš, staneš i kao dobioš i neke pa, pa stvarno, mora nešto i da <laughs> blizu. Mislim, da, da, daš, da, da, Caki, ti na, se... si bio autor i te emisije i je, posle je više. No, no, no. Ja mislim da skoro nikada nisam radio osim plesom do, do snova nikada nisam radio nešto čega je neko drugi bio autor. autor I tako sam nekako... Ima I, evo, se... i tamo, ja i sad razmišljam da sam dovoljno vlasnik svog života. Ovaj Samo da... nisi vlasnik tog mikrofona. Niš. <laughs> to. Ma čuće. One, De, one, je... one ko hoće te čuje, čuje te čuje. Čuće, pa tako. Evo <laughs> ni Cane nije čuo Oliveru, pa šta sam... To... Mislim, kao sve se to reguliše. <laughs> Ove, bilo je posle City Club. E, bio, tu sva, evo, 14 formata, da ne nabravim, ali stvarno, i City Club, i um, Nešto je Kravate, sre, je je Kravate, uh, Sartaj Pink, 5 Sarte do 12, Pink, da. Uh, na Viprom, Viprom, onda sam ne. radio, evo sad radim Kecne dane svoju emisiju, pa sam radio još neke dve na ženskoj, 14 formata, stvarno različitih i sve sam nešto, i svi su, kada su bili na nacionalnoj, na nacionalnoj mreži, na nacionalnom kanalu, pa u nekom trenutku najgledaniji, kada je to prestalo, pa, onda svakako... više nisam ni različit, ne mogu da dok nisi, kad više nisi najgledaniji. Kad sam vidio da znam, onda šalim se. Nikada nikome ne bi preporučio da nesesno uđe u naj, najgledanije formate, a da nije vlasnik i najgledanijeg računa. Na kontu. To je onda velika disproporcija. To samo kad si mlad se desi, ovi koji znaju da manipulišu svojim posem, oni za najgledanije odmah uzme i najgledaniji račun. Tako da, ovaj, lepo je da znaš da, da umeš nešto da napraviš, ali to mora stvarno da ima pokriće u zaradi, jer je to pre svega posao. Jasno. Ono što jeste naša sreća je da smo proputovali ceo svet, zahvaljujući Misi City, pa je to taj konto na koji si ja kad kažem Misi bio pametan. Dobro, proputovali si ceo svet, to je bilo okej. Okay. I ti si birao ljude koji s tobom rade taj kasting? Znaš što, kasting. neki su se sticajem okolnosti uh, birali sami, a ne, neke, ne, neki su već tu, ne, mi neki smo rasli zajedno i kroz posao, pa je tako to i bilo. A neki posao, kad, kad, kad smo bili na drugim televizijama i ovako smo se birali, ono po, po ideji s kim ti je najlakše i s kim ti je najbolje da radiš, s kim ti je najbolje da se nerviraš kad nešto ne radiš dobro, s kim možeš da iskomuniciraš kada imaš neki strah da će doći neki težak intervju. Tako da ovaj, smo Aleksandra i ja dugo godine Dobro, da, zajedno. Je... I, ovaj, Meni smo... je ta vaša emisija bila omiljena. To. A Sartaj Pink? Mm -hmm. Pa ja, ja, mislim, to je... Znaš, kad sad kažu... A zašto je nekako bio je krug, toga se sećam i bilo mi je to... Ne znam zašto mi taj kružić pa, bio sladan. Sve što se desi u <laughs> <laughs> Mi smo imali jedan klub, zato mi se sviđa. Krug, <laughs> yes, ovaj, mi smo prvi... Mi smo imali jako velik... Mi smo... Evo sad, naše iskustvo sa tom emisijom je da da, se, je scenografija završena u pet minuta do početka. Mislim, čak mislim da nije ni sad završena. <laughs> ovaj, I obzirom da smo navike da radimo emisiju u živo, nama su samo onako dodavali te goste. Gosti su bili van serijski, mm -hmm. to je stvarno. Yes, I tu emisiju, tu emisiju je nedeljno gledalo dva i po miliona ljudi. Wow. Znači, pa ne, ozbiljno, tako je bilo vreme. Mm -hmm. Mislim, bilo je manje televizije, bilo je manjno kablovskih televizija, bilo je svega. Ali, 3 4 5 6 i ne mogu da sporim Tad je bila velika konkurencija tog termina. Bismo bili istine zavolju najbolji. Drugo, imali ste i premijere personala. <laughs> ne svaki pesama. put neka neko, no. ne bilo je na drugom kralju Klopka pa kad Klopka ima dobro, to se mi to. ali u svakom slučaju jedna jedna dobra konkurencija. Naš i 2,5 miliona 33 je šer bio prosečen u tom delu što sad je nezamislivo zbog velikog broja televizija ne zato što ljudi rade manje, manje domene da, nego ima, ima previše stvari fantastično ali ovaj prosto više kanala veća konkurencija A kako ti se čini ova medijska mislim meni je fascinantno koliko novih televizija ima Koliko sada svaki portal ima svoju televiziju, mm -hmm. to su ko je ikada imao veze sa bilo kakvom produkcijom, zna koliko to košta. Mm -hmm. To uopšte nisu male, to uopšte nije zezanje, a meni je samo fascinantno da li to stvarno ima na kraju finansijsku opravdanost i pokriće. Mm -hmm. Čini mi se da ne i <laughs> koga mogu da pretpostavim, čak više nije bitno ni da imaju nacionalnu prevenciju. Znači, apsolutno nije taj taj moment bitan. Bitno je samo demonstracija verovatno neke moći i nikada više voditeljskih parova triplova, <laughs> da, terceta, šalim se, kombinacija po uh, e, billboardima nikada više voditelja nismo gledali. Da. Znači... Pa znaš šta da ti kažem, znaš, da, nije to samo slučaj u, u televizijskom biznisu, iako ga ne opravdam kao tako. Ne, ali da, jedan da, trend neka... kod nas postoji u poslednje pa, dve godine. Ka, kako da ti kažem, sad, da, ja svako treba da radi i da, vid, da se proba da vidi da li je to dobro. Evo i vas dvoje. Da robate se niste ni vi voditelji. Mi ovo radimo, mi nismo svakako ne, teba, nema voditelji, ali ne, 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 ne to, ne zove se to kako timici da se zove. Nije ovo se zove kako se vi vodite jednu priču. Samim tim ste voditelji. voditelji. nismo da, da. smo voditelji. Ne, ne, ne. Mi ne. smo ovde Ona ravno odbija, da to ne, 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 ne. Ne, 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 ovo, ne, ovo, ne, ovo nije emisija. Podcast je inače emisija gde voditelj samo više učestvuje sa svojim iskustvima u razgovoru, ne postavlja samo pitanja, tako da vi ste voditelji sa zadatkom. <laughs> <laughs> ali, ali s druge strane Mi smo ovo pokrenuli yes, Ja, ja cijelog života radim televizijski podcast Jer uvek kada pričam sa gostima Ja pričam iz obstavnog iskustva Tako da to što je sada podcast, podcast Na mrežama nije ništa novo Što neki od nas nisu I većina autora Koji nisu samo voditelji Upravo taj princip primenjuje Što sad imamo više vremena U ovom podcastu možemo pričamo sat i A tamo neko ima pola sata Ili 45 minuta To je samo pitanje vremena Inače pristup je sličan Jasno Aha. je. I mi ovo radimo za razliku od drugovike, zato što ne nešto što moramo, nego iz ljubavi, iz ezanja. Kako da to je jako bitna veri stvar. Veri mi da u životu nikada nisam radio ono što moram. Verovatno ako budem, kako se budem dosetio da, da imam toliko godina da baš ništa ne mogu, onda ću raditi nešto što moram. Čim osetim da nešto moram, ja odmah dam otkaz. E sad nisam siguran da li ću i ovde uskoro. Da, da, da. Gledaj zato, ga. Ne, ne, ozbiljno. Zato što, kako da ti kažem, televizijski posao ja prvo ni nekim su me okvalifikovali kao profesionalcu jesam zato što se spremam za emisiju ali direktno radim zato što nešto volim sviđa mi se i imam dobre drug, tebi se vidi to Pa jeste, ali zato ne može da postane posao. Kad postane posao, ja moram da dam otkaz da se odmorim 3-4 godine, da osetim želju, da mi opet da neko pravo da ja sam upravljam u moje sredini. A često se neki kažu da pođe, da kažu, e sad možeš ovo ovako, možeš ovo ovako. Ne, ja baš oći kako ja oću. Ne možda. Hvala Bogu da me baš politika toliko ne interesuje. A bilo bi, bilo samo bi se fenomen, no. Samo se ne, samo se fenomenima bavim. Bavim se građanskim fenomenima, ono što je jedan običan građanin može da mu smete ili može da mu prija. I tu Dobre. sam da, podržim građanske slobode. Tebi je praktično moda uvek bila, odnosno ti si više stvari radi u isto vreme, mm. što je ove, nikada nisi napuštao modu bez ove što presosti da tako kažem da se baviš modelingom na, mode, u tom obu. Mode je tvoja mod, Pa si počeo da radiš kao bajer, Da. I da radiš, mislim, ja se sve i sećam, imam čak i jedan komad koji smo sad poneli za reviju u Parizu, ponesi jednu košulju iz te Just Be kolekcije koja je bila negde 2000-ta, mislim. Ist? Tako da je ta kosova živa 25 godina. To je samo rodina. dokaz da sam ja ispred vremena <laughs> Jeste. Ali, ove, sa Ali znaš, što to... na prvi petlo mi završi u supi. Ne. Ove, hoće ovo da ti kažem, šta hoće me pitaš? <laughs> šta? šta Ne, nego kako si u, uh, pravio taj, kako da kažem, uh, više Ali, slojni život uh, radići više stvari u isto vreme, a da to što, ipak bude... Čim postane posao, ja da to Napuštiš. odem Napuštaš. kao onome što nije posao. I ono što mi je, što mi je egzotika, to me više zabavlja, jer negde kad počneš budeš svestan toga, sad moram to da napravim da bi prodao, ili sad moram da, ko, da komuniciram sa oni koji, koji su potencijalni moji kupci, ili sad moram da zadovoljim određenu klijentelu, e onda to postane optorećenje. I da, samo da me neko pokušno ne shvati, ovaj, nemam ja problem sa poslom, Ali takvi. ja te razumem. Nemo ja problem sa poslom kao takvim. Ja imam problem sa komunikacijom sa ljudima koji nešto očekuju od tebe. Meni, ja, ne, ja sam radio u, u Telekomu deset godina. Pre nego što sam počeo i to kao, kao operator. na, ko, na kompjuter. I apsolutno mi teško ne pada. A, taj mir sa kojim ti dođeš u osam sati ujutru na posao i odeš u tri. Ti si Bez... rak u horoskopu. Jesam. Yes. Ja Kada ti rođena? Bez, nam... 23. juna meni 29, to smo jednom pričali, da, da Ove, ja sam da, raka, to da, je, da, je taj... znači, sa poslom nemam problem, imam problem sa očekivanjima i svojim i ljudima, znaš, kad postaviš mm. sebi velike očekivanja, onda te to nekako besmisleno te troši, jer, kako da ti kažem, čovjek najveće stvari da. napravi zato što nešto voli i zato što nešto od nečega nešto ne očekuje. Mm. Redki su oni koji umeju da se naštimu da, da, da namerno nešto naprave iz onoga i svaka im časta. Ja se sećam kad sam, jednom, kad sam te upoznala pre par godina, kad si ti meni rekao, apropo tvoje kolekcije, ja znam neke ljude koji kupuju i jedva dolaze, valjda su ti sad već i postale stalne mušteri, ali nisu. ovaj, nisu. <laughs> ne mogu da postignu ne mogu to. <laughs> ne, ima, ima jedan <laughs> moj prijatelj Karlo, ovaj, koji uzima ovaj, baš od tebe odela, od jer ga uvek vidim u tvom delu. Ima najbolji klijent. <laughs> čovjek voli. Da. Čovek voli. voli se da dobije na graju to delo. Jeste, ali ono što je tada meni bilo, ti sada meni rekao, ja a mene to jako smara pa ne, da da prodajem I onda sam ja počela ove, da radim svoju kolekciju i počela da kapiram šta znači to. Mm. I ja sam bilo upoznala kako može da te smara, sram te bilo, mm. otprilike. A sada sam <laughs> u fazonu... Moram li ja to? Moram li ja to? Jer nije, jer ljudi moraju da shvate da jedan, nama je, meni je to proces i ja obožavam proces i obožavam kako on raste, kako se stvar po stvar dešava i ja u tome uživam, ali taj trenutak gde ja ljudima moram da objašnjavam šta s čim ide, kako treba da kombinuju, da li to treba, da li im stoji, ne stoji, uh, da li to hoće da na, uh, uh, svi ti zahtevi, a uglavnom uh, vrlo često klijenti bi da kreiraju, oni neće da kupe na kraju a oni to. Oni ne stignu kod mene da to kreiraju. Šalim to je onaj moment. Si, ja sam, najveći, problem što ja oni to očekuju. Tvoje, ali aj mi samo zatvori leđe, zatvori ovo, uradi ovo, produži ono, ja sam u fazonu, ti na kraju onda ne kupuješ moj komad. Pa jeste, znaš sad, lepo je da, da, da na primjer, da si neće, da kažem, jedan neki multinacionalni brend, i onda nemaš to, čovjek dođe sam, pa voli da se oblači, tako dalje, ono je, očekuje da ti učestvuješ u kreiranju e, da. njihovog, a ja to nisam, ja nisam stilista, ja pravo da ti kažem, ne umem nekoga da stilizujem, i to ozbiljno Podru, no, kažem. Ali radili ste na spotovima, radili to ste neke. Ali to, to je, je sp... potpuno jedna druga, pa ne znam da li je uspešno ili neuspešno, da, to je sad prilika, može svako da radi, da, ali je, stilizacija nekako, da je, da. je jedan potpuno druga, drugi posao. Posao oh, je. Znaš, kada, ti, kada se ti umisliš ili kada s pravom ili bez prava, kada igraš ulogu nekog ko je spušteno dozgo do i zna kako da kreira tuđi stil, joj to ne znam. Ja često ne znam ni šta ću ja ujutru da obučem, <laughs> I ove sticem okolnosti to nekako uvek ispadne, ali zato što je jednostavno prijemčivo. Ali ja se ne igram takog. Ja svoje kolekcije pravim zato da bi one meni kao predstava bile lepe na toj pisti, da bi bile uz muziku, da bi Da, da uvek bi... imaš performance. Pa da, imam, zašto ja uvek volim da vidim nešto više. Evo ove godine sam, i uvek je poenta da želiš nešto da kažeš. Šta da kažeš, nisam nija siguran. Ove godine smo pričali o tome da treba rat taj da prestane, pa smo tu Tebi stavili pošla, te dajmo. pesme, nekako da to zazvuči ljudima u glavi. A sa druge strane, opet, ja imam tu cijelu ekipu i u porodičnoj moja sestra kaže, pa kako sad ta Jadranka Stojaković ide sa tim kad ja pođem na Bembaš i te glumice. <laughs> da. Opet, a pa ide. Znaš šta, ima ta muzika i ono, rigunat. Uh, rediteljka je to stavila u predstavu naš razred i ta pesma i, i polazi iz jevrejske zajednice, neke tamo u Poljskoj, muzika, a opet je ovde zastupljena u ovoj zajednici ovde. To sve ima neku priču i to zajedno kad su izašle ove glumice i taj mir i ta, ta, ta emocija nekako je bilo i veće nego sama revija. Pored onog dugačkog kaputa koji se vidi. <laughs> Ali stvarno, meni, eto, to je, znaš, svesno i nesvesno, nisam ja ni, ne, ne, ne kako da ti kažem, nisam na nivou tih nekih, ne na nivou kreatora, ne, mislim mislim, ne, ne, ne umanjujem njihovu vrednost van serijske, nego ne, ne dajem ja sebi toliko, ali ponekad se desi neki vanredni trenuci koji volim da se setim. Njih tri, Stupljanin, uh, Ivana i, I, i Danica, tako uz, kad ja pođeh na što se stvarno jedan od lepih stvari koji se desio. Dobro, ti uvek imaš to nešto na svakoj reviji, da li to Ali Ali nije sad... uvek tako. A nije uvek tako posebno. Da. To je. Da. Mislim ta revija konkretno je bila e, spletom što je rekao nenad o vas dvoje ste u bojama nekako će se to upopiti. <laughs> ti voliš boje, ti imaš boje, ti si u bojama, ovaj tako. Imate da. kompromis u publiku, mogu da sedi jedni drugima na glavu. Da, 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 da. I ja sam bila pred grupa tvoja i to mi je čast, Ajde, i hvala nemoj, ti. Ne ne, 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 ja sam, meni a da je to spa. Ja, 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 ja sam htela da kažem ipak ste ti dama, ti Aša. ideš prva. Otvara vrata Ja, a, ja da idem posle utisak, utisak, utisak ljudi je generalno Bilo da je bilo atraktivno yes, Da je yes, bilo yes. Ove, kompletno zabavno uh, Sa celim Mislim nekako se uklopilo I jedno i drugo moje imalo veze sa granicama I pomeranjem ličnih i mm. drugih nekih granica Jednom fluidnom energijom I ja sam na kraju imala u reviji <laughs> uh, To je zanimljivo I niko nije shvatio Imala sam uh, prvi put Transrodnu uh, osobu koja je nosila Ove, niko nije shvatio koja je i drag. Treba, mislim, to je normalno. Ali, ove, ja sam ja, izdila je cijela poruka. Ne, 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 sad ja onda. Pa, sad da ja. Ja moram da ti kažem da, da mislim... Pa ne, žao mi je, zato što je kao efekt, ti si makret put suda, ti je pisalo ovo, imao si odličnu poruku. Ja, pa ja nikada nije bilo, ja meni to uopšte nije, zašto tvoja bi to poruk... modi bio... Ne, ne, tvoja poruka je bila vrlo jasna, a moja poruka koja je trebala da bude subtilna i da ljudi shvate na kraju kada izlazi, su samo smislili da prosto žena u pitanju niko nije shvatio da je transrodna ja verujem ja verujem da da je ona to i bio njen cilj da ona <laughs> da, da, da se da. vidi kao žena <laughs> i to jeste njen ali se prvi put desilo na fashion weeku i a, ove i tako a, nešto da znam da kad sam rekla ne Što no nisi meni da... rekla lepo da iziđem da to najavi <laughs> da, <kažim, laughs> da tako je izvinite ja evo samo da skočim pre ja ja podržavam ovaj mislim neću u stvari čak to neću ni da kažem ja mislim da se to u mojim nastupima i mисima vidi da svima koji ima treba podrška, koji su umanjeni, treba ih nekako akcentovati, jer što je više tih umanjeni koji su srećni, mi kao većina ćemo biti srećni ili mi kao umanjeni pse. Jasno. Jasno. Ali uh, to što si pomenuo, pričali smo o tome kada je ta bila kratka forma, odnosno kada je bio City, tim odlaskom i učestvovanjem u manifestacijama u toku večeri. Ovo si sada zamenio za neke druge stvari, znam, koliko se nekad spremaš za ove goste, no. a, da je to kao, ej, moral, premijera, on tako često kao i za sve druge stvari, pozove i kaže, za pola sata tajta predstavila, može da ideš odmah, <laughs> i to je sad ako ti kažeš, može, ideš ako ne, zdravo. Tako da je, ove, i pripreme tvoje su o, yes. o, takve, da on stvarno situacije, možda to ljudi ne znaju, ali većina ljudi to i ne odradi, niti može tim tempom kojim ti radiš u smislu da svaka premijera koja se dogodi, odnosno gosti koji će doći kod njega oni u varianti, ne, ne, moram da pogledam predstavu da bi ja znao što da pričam s ljudima pa, ja da to i je to je non stop tako jeste, ali hoću to je, to je, to je, okay. da kažem da puno ljudi ne radi posle to toliko vremena, čak i ljudi koji su profesionalci u svom poslu, ne pripreme se na taj način. E, si nekad gostovao, izvini, u jutarnjem programu. Od koga? не eh, pa ne, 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 meni je bilo jesam. fascinantno. Ja sam počela da odbijam gostovanja kada smo krenuli, ja sam generalno odbijala ove mm -hmm. gostovanja, ja sam shvatila da odlazim na razgovore na jutarnji program gde mene neko nešto pita i uopšte ne razume šta me pita. Mm. Niti ne, nisam šta je... siguran, ne, mislim, ja bi to da, da, da odbranim svoje kolege, ne, ne da ne razumeš šta te pita. Nije nego stigo da procesuira informaciju ne, ne, prosto, ili prosto sazna. Prosto da manje ili više interesuje to što te pita, pa tebi izgleda kao da ne razumeš šta ti, te pita. I sad ti ako nemaš uvežbanu priču koju si došao da ispričaš, na primjer, nađe za to fenomenal, no, ona no. dođe, šta god je pita voditeljka, <laughs> on voditelj, ona, ona, ima, ona ispriča <laughs> svoje i ona je do, do uradila što je trebalo. Ja, ako se mene neko postavi pitanje koje besmisleno, ja se zbunim. Mm. I onda sam bila u fazonu, sad više ne, sad, sad sam se malo izvrazirala s godinama, ali da znaš da je nezgodno. Ove, <laughs> yes, I da yes. ima, da je bez veze, deluje vrlo često da su ljudi neinformisani. Ja sam siguran, a da ne, ne kvalifikujem sebe drugačije, da, da se kod nas to u emisiji ne dešava, odnosno znam 100% se ne dešava. Može, može, može da, na, može da se desi, eventualno ako sad neko nametne ideju da kad kada pričamo o nekim dešavanjima ili kada pričamo eventualno nešto što ima u obrisima neke političke varijante mi uglavnom to pričamo kao o fenomenu ako i pričamo o tome pričamo o tome kao o posljedicama nekim koji mogu da brinu mene pa čak i da nisam tamo neki profesor na fakultetu koji zna sve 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 datume a znam i datume za taj razgovor ne znam sve. <laughs> ovaj i u tom smislu niko ne može da jednom običnom čoveku oduzme pravo da se brine da se brine o posledicama nečijih činjenja. U tom smislu mogu da negde bude manje ili više, sve ostalo je pod kontrolom i uglavnom se razume i ovo se razume, ali prosto možete neko posle a šta je bilo kad je pera mi e, pa ne znam taj ili znam za ovaj razgovor šta je bilo tako da ovaj treba ljudi da se da, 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 da se razvijaju i da rade ja mene kad bi pitao ja I hoću da kažem, mene kad bi sada pitao, ja bih preo u diskoteku. Ponekad. Ali mi nije više tamo mesto. Što? Ovo, pa nije Pa kako da ti kažem? Pa, nije, pa šta sad, kakav je to ageizam? Pa da ti kažem, ja imam... Znaš, kad, ne, kad, kad ti neko kaže, kako smeš? Ja smem i prema onome što ja smem, a to ja imam toko godina, ja govorim samo za sebe. Nikoga ne veđam. Poslednji put kad sam bio na Ibici, ja bio sam pre 2-3 godine, mislim jednim često, ali tad sam ušao u tu veliku diskoteku, svirao je ovaj Solomon, je svirao nešto, i ja sam htio da priđem što bliže, onda, onda sam, primetio da me da si gledaju ovako, u znam što, da ću ovaj nešto deda, da gde se gura, gde se deda gura, gde se deda dede. Ne, ne, ne. I onda sam samo izašao i rekao sam, ga, ok, imao sam, ima sam 30 godina da se zabavljam po diskotekama, pusti se neke druge se zabavljaju po diskotekama. I u tom smislu, eto <laughs> ti ga pozorište. Ga, eto ti ga pozorište. Šta Imaš sad da, radiš? Pa, kako se sad zabavljaš? Pa da ti kažem... Pa, Voziš bajs, to je. Ne, nemam ja problem sa sobom, zato što, kako ti kažem, idem na one delove s, s, dana i života koje nisam dovoljno rabio u poslednjih 20 godina. Ja sam u poslednjih 20 godina bio noćni čovek, sada sam postao dnevni čovek. Jel ustaješ u pet ujutru? Ma ne, ne daj Bož. Ne, bož. Rano, nisam nasila prema sebi. Jel meditiraš? Ne. Ne, ne, ma ne, ma nisam sulut. ne, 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 ja se samo budim ranije Dobre. i nekako sada ustanem ranije, vozim bicikl, komuniciram sa ljudima pre podne, do uveče se umorim i često onda taman kad je ono 12, a pre bi to bilo ono e, 12, e sad i počnem da zvone telefon, e sad više niko ne zove. Šalim ću i ne bunim se, taman mi sad ovo odgovara. Znaš, mislim kako ti kažem, svaku svo, možda neko ko izlazi okoliko ja preće, sada mu dune, Da, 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 a će se, krenuti da izlazi, ali sve ima svoje vreme, samo da nekako ne preter, mislim, ni to ne znam šta znači. A da bude mi, u, u podlibelu što se tebe tiče. A imao si sreću, uh, mislim da si, pa jesi sigurno, upoznao iz regiona sve ljude uh, nemo, koji su izlazili Noć. noću, <laughs> u raznim etapama <laughs> o Jugoslavije. Uh, da kol, koga i da li možeš nekog da izvojiš kao da ti je baš drago što si intervjuisao, da ti je uh, negde u tom poslu da to nešto da, da kako da kažem, da Da, te da, u... ispunilo da nije bilo kao, aha, to je... Ja sad. ne bih da govorim i mene sad stvarno, zato što bi morao da ono idemo do... Lalala, ali, ovaj, uh, ja sam s, s, sa, sa većinom ti nekih velikih zvezda uspeo da se ja, ja jesam ono televizijski čovek i sa ove i sa ove strane ekrana, tako da sam ja nekog uživo u tim velikim karijeminicu, ja, je to bilo fascinantno. Nisam nešto bio ono sad da pratim ovaj da ih nešto zivkamo, ali sticam okolnosti i posle da radim nešto sa njima, mi je bilo jako drago. Tako da od ovih velikih pevača, sada do velikih glumaca sa kojima pričam i sa kojima mogu da komentarišem njihov posao kad mi daju priliku, ovaj, do ovaj velikih modnih stvaralaca, sve sam to nešto iskusio i ja ne bih, ja, ja moram samo da kažemo da ne zvučimo ono kao opšte mesto, veliki ljudi u, u normalnim situacijama su jako normalni. I ako u normalnim etapama sa njima imaš priliku da sarađuješ, to to da se družiš, da se voliš, to, to je sad već druga priča i ne, ne idemo u taj deo, Te, tvoji prijatelji su tu da se voliš sa njima i da se družiš, a ovi zvezde da radiš sa njima i ako ti se pruži prilika da se ispravoš u tom. Bilo lepo, sećamo se toga, još uvijek ovaj prema neke lepe intervjue i priče sa ljudima. Ko je ludima. bio najinspirativniji tebi lično? Dobro, da, meni svaki poslednji intervju koji, koji, koji sam radio, znaš što danas sam radio intervju sa... sa um, <laughs> ne, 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 divac, samo da, da se setim kako se zove devojčica, ovaj, ali neće mi zameriti na 54 no, godine. Dobro. I ona je pričala... Čerka. Čerka, da, a, i pričala je o tome kako usvojene za usvojene, to je bilo da, njih da. projekat. I sad nije to sad da sam ja nešto polio, nego to mi je posljednji razgovor i bio mi je sjajan. I sjajan iz, iz, ideje da neko svoje životno iskustvo podere, posvećuje da. da bi nekom drugom nešto uradio. I ja mislim da osim karijere i van serijskih Jaz stvari to neko, ta neki nastup. ovaj je bitan. A što se tiče tih slika show biz da Brena i Zdravko, evo pa, to. to znači, koristim ovo iz, kože, iz kože, ovo. Ovaj. Gledam seriju Koža, pa ima taj neki deo. Oni pričaju hercegovački, pa ja to <laughs> kad se e, znači Brena i Zdravko, pa to je van serijska slika. Pa naravno. Serijska slika mm. lepo je. Lepo Nek dakle, je. se jednom desi pa šta, vino. Da. Zabavili se i oni, mi se zabavili. Pa <laughs> se da je njima bilo lepo. Koja, koji, sa kojom ženom su ti spotovi najzanimljiviji bili za snimanje? Znači, snimao si sa Brenom, snimao si sa ti. Ja se srećam svih tih tvojih pa da ti ka... Da... seksi momenta sa svim tim ženama. <laughs> Gledaj, ako neko zna, onda on da, da, da zna, pošto se mi je prijatelj, ja se uošte ne doživljava. znači, Ali što, ne... Boško, daj, svi su Aj, se ložili na, na tebe. to, pa kako ti kažem Evo i sad, <laughs> sad. Evo sad <laughs> pa to i sad pa mislim, realno, evo smenju ba, se, pa jel tako je. Svi smo se ložili, pa, ja ti tako... kažem kad sam rekla Farao Znači, ja taj moment <laughs> našminkanog Boška. Nisam se ložila na sa Tijanom Dapčević mi je bio najviše hot. Mislim da su dve marionete, ili tako? Da, I ne, tri spota sa Tijanom Dapčevićem Ali ne znam ko, mislim da... Je dve marionete. Tu, tu, ste vrlo hot. I, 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 još dva. Ja mislim da će mi ceo život biti zanimljiv zato što ja toliko zaboravljam. <laughs> tako da sve ovo u starosti <laughs> ja, će biti novo. Kao vidite ovaj spot. Vidi taj... Ja, to... Spod. E, sa Bebi su sam bili jako značajni ti spoto. I ne zbog toga. I sa Brenom, naravno. Ja sam Denu rekao, ako nekada budeš snimao spot sa Brenom, ja hoću da budem u to spot. E, onda je doš tušata ispod ovaj ti si moj grek, ja već sad radim na televiziji pitam Nenada ja kažem pa sam mi sad maneken znaš a mnogo što što ostavljam ju ovim ljudima ja kažem da li da snimim Nenad kaže pa ja da ti kažem ne ti će da snimiš <laughs> i ja odem iz... ne ne ja odem i povedem drug od moje sestre da on snimi mesto mene međutim dođe Boba tada donese i neku klopu i nešto se I malo ja. dobila, da se malo bavi onda <laughs> i drug nije bi da <laughs> spota ja sam tako da jako mi se sviđa ta ispod bez obzira kako on sad nekim drugima sad i s obzirom Ovo, na to To je to jedan, ok, jedan veći. Pa dobro, smet. to je ovo što ste vidio, mislim. No, to je bilo, to je bilo epohalno, ali, nešto, no. ne, ne, taj ne, spot je bio toliko, ono, za to vreme nisi očekivao tako Ali nisi videla bez srca taj spot. U tom, u bez spotu, srca. Bebi, a, srca? A, tom spotu sam plav. imam plavo srce. Pa, ovo, a, a <laughs> pa da vidiš <laughs> pa onda, Pa onda, a, ima i ovaj spot, ovaj take about baby doll pokloni se, tu se vidim do ovde. Niko ne bi pretpostavio da sam ja, ni ja se ne sretim često, ali jesam, ja sam. A, dobro, a, da, a da, mogu bile... da mogu se tipo da, Ako da Jelena da, Karleuše da, nisam bio, bio nikad. Nisam, ne. što se otkupiš? Ne znam zašto mi je ona, ne sad ona, nego radišam koje sve zvezde, kod koji si bio. Nisam, nisam, viš, nisam, pa nisam, su... nisam. samo Tijana. Tijana, te, pa ne, oni su mi bili Leontina. on, oni mi bili prijatelji, a, a Leontina, Tijana, a Leontina i Tijana i ovaj Baby Doll s jedne strane, lepa Brenda s druge strane, to je to to je to. A u Sjelenu sam jednom mišljeno nešto smo snimali po Grčkoj, koja je danas snimala sa Fivo sam onaj album. A, pa ta, sam je ja pratio, zato, tada, tu da, sam da, ga, da, da, da. Tu i nas sa taj legendarni snimak, kad je ona nešto pevala i tako da. A. Ali ona je do, onaj, baš se sjajno je bilo. To je, za Nitro je snimala neku naslovnu stranu i tako da. Da, da, da. da. to su, ja, vidiš. E, vidiš. E, vidiš, e. e. <laughs> da, pa dobro, bilo je svega. Da. Ajde, gusli. Nešto bude, pa ja pa, vidim. <guljiv> ne, ako sad treba da nabrojim nema ne tu. Ne treba da nabrajaš. Ja se sve radi ne, sa Jelenom, sa tu, puto sa od... A ne, pa dobro se. Sa Cemo se radio puno stvari, sa Lepom Brenom se radio od tih velikih zvezda zdravku sam pravio neko da li... Tako. Znači, pa dobro, znaš šta, kad so imaš, samo... kad si sto godina star, onda sa nešto. Pa dobro, bila je tu Ana Oksa, kao e, neko da koga si... Ana da je, pored svih tih to... imena, ja mislim da su mi najdrže dve Ane. <laughs> Ana Oksa i, i ovaj Ana Visi. Ja. I čak su se pomešale u tom intervju te dve Znaš, Ana, Visi se borila da izađe <laughs> na površinu. Da Ako i čak sam u jednom <laughs> trenutku pričajući sa Anom Oksom je prozvao da je Ana visi. Ona nije čula. <laughs> nije čula. <laughs> da Ali ovaj, o, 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 Ana, Ana Oksa kao ideja tih nekih... Koje to godine bilo? U kom periodu? Ana Oksa je bila da je 91. išao taj besomočno sredstvo na trećem kanalu, taj Dona Conte. Dobro. To je bio jedan od redkih. Ja mislim da, da cela da, Srbija zna to. I kad je moj zet došao ovde, on je italijan, da napravimo svadbu, mi stavili 20 20 pesama koje bi oni trebalo da znaju. Oni su napolitanci, došli od tih 20 10 nisu imali pojma da postoje se iz nekog perioda pre, tako da ta pesma je jedna od popularnih. I u tom periodu si uradio sa njom? Ne, sad ne, sam uradio. sad, sad, sam a, sad, sad, mi se je. Si... Sad, se, <laughs> sad, se ja, sad, sad je Pre da toga je zvao, je a eto. ona nije izla slušalica. Da, da. Ne, imam, imam saradnika, sjajnog Filipa, koji je tako ponekad ovo, kad zapne nešto, ili ili da izdakne ili da pristane. Tako da je ona pristala i uradili smo te jedan divan intervju. Um, to divan. A si razmišljao da nekad imaš svoj talk show? a ja imam svoj talk show. Ne, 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 kao ti sam. Pa Pod ja sam uvek... Kao ja stima... Oprah Winfrey. Glede. Pa, c, c, znaš šta? I da imaš svoju platformu na kojoj bi mogao upravo pa da imaš svoje. <laughs> Ma, Ma pa nisam, ja, ja ne mislim da sam... nešto to kad, kad, kad imaš svoj talk show i kad si, eto, i na primjer i Oprah Winfrey, onda sigurno misliš da si nešto van serijski, da si nešto bitan, da nešto ti... Pa dobro, pa, pa, opra jeste bitna. Pa dobro, okej. Okay. Da, zato i tako potrebno. Ona, ona to sebi misli. Ja, pa ne, mis, mislim, ne mislim da je to ono ultimativni cilj da je sa tim išla kroz život. Ali... Ja sam siguran da jeste. Pa mislim to ne, to bi, ne, žena, ne bi nikada da. napravili svoju televiziju i toliko sebi napravila prostora da A ne misli da je van serijska. Pa postala je zato što je popularna. Ne, u jednom razgovoru da bi ti nešto dobio od sagovane ti se ispostaviš kao vrlo bitan. Ne, će tebi svako u razgovoru da kaže sve što oni kažu opri. I kao što neki sad koje ja znam i koje ja pratim. A misliš da se otvaraju bitnima? Naravno. Imaš ti imaš, ti, imaš i te voditeljske cake gde ti sad zove. Pa, ko, ko je? Pa da, sad, <laughs> sad da da od... Otkri nam, nauči nas. Na na pa, uh, pa imaš ti ja sad sam. kod, kod raznih. Ti sad kogod da vodi emisiju, on prvo stane, ovako nešto i namesti <laughs> pa nešto pa znaš a dobro zna... tu se i planski rade stvari ako ne, želiš da otkriješ nešto ti onda namenski aha ti to ću otići kod nje, nje pa da to znaš, da ne, ili, ili, da vidi, ili dogovor, imaš one biznic, a sada ću da ti postavim jedno pitanje ti hiljadu puta čuješ od nekih ljudi a sada ću da ti postavim jedno pitanje onda čuješ pitanje kao šta šta, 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 ste mi to što neko... spe... tako da imaš ti tih i ja ne sporim oprijedno od većih tih koji je mnogo toga uradila, promenila i napravila, ali sigurno da imala je taj stav da će i da promeni i da napravi i da uradi, zato što je o sebi misle specijalno. Ja mislim. ja, ona... zašto kada Boško prosto imaš dato to prirodno? E pa vidi, on nije, evo ja ću da kažem nešto, <laughs> i Boško onda, znači... nije biznismen. Ne. Je ne radi se o biznismenu. Jes, jes. Ako voli ljude, voli toliko voli i ume. Jer ti kad gledaš, I... evo, ja ću sada da ako budem... Ako voliš ljude, vodiš ih na kafu, pa se družiš sa njima. Ne, ne, mora sve da bude... Ne, jedna stvar, znači ti kada sve ove godine Znači, ako gledam sa lajičke strane, ti jednostavno izgledaš kao da, se, kao da si BFF sa svakom poznatom ličnošću koja... A zato što ih volim upravo. Ali to ne mogu... znači da volim da to i, i, da ti kažem evo sad super ako ti nađeš načina da mi daš jedan ček od ne znam koliko nula da. da ne moram da radim do kraja života. Ja nikad me više nećeš vidjeti na televiziji. I sad ćeš kod mene i vodit ćeš kričeš... A... Samo dajte ja, ček i da se udalje. Ne, ne, ne. Čak ni za ček ne, ne može da postoji rečenica doći ćeš kod mene i radit ćeš kod mene. To ne postoji ni Možeš na jednom čeku. Možeš da dođeš ček. kod mene da radiš ne. za sebe. Mogu da dođem, mogu da dođem Kada da radim za da, sebe. Da, da. A i da to bude plaćeno, a da li će to biti i u okviru tvog, nečega, to je sad druga stvar. Ne, htio sam da kažem da, da, da kod Boška. Boška... Ne, boska... ne ozbilj, majke mi. Ozim, ba, ja ti ozbiljno kažem. Ali ne. neki emot, nešto je fora. Fora je u tom što je isto po tvojoj logici, ja ne bi trebala sad ovaj bum pop tok da radim. Znači, jednostavno... Ne bi se to sviđa, ti se zabavljaš. I da. <laughs> da pa, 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 ja sad e, da sudim a, o tvoje a, zabave a, ne, ja, imam... ja, se zabavljam tako što ću da odam da, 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 da vozim bicikl. Meni ovo je ali veri... simpatično <laughs> ali, onaj... ali, ne kako ne razumeš da postoje Marko i ja kad smo pričali mi smo stalno se prisjećamo tih nekadašnjih vremena nekih vrednosti koje I, su ranije postoje ti baš da ih treba zabeležiti da. ja bih volao da smo mi ovo ispričali da smo se zabavili da nikada nigde nije ostalo zabeleženo <laughs> nema Moraš zašto? Da molali, ali nema, potrebe doš... da se pa pa to zabeležimo. jedino ostaje Pa pa što mora da ostane? Pa šta nam Kako ostaje se setiš, u životu pa, uspomene. Kada nešto ne bude zabeleženo, onda ljudi romantizuju te stvari i samo se sete najlepših. Ovako će sve ostati zabeleženo i najgore ne, i najbolje. Nisam, I ne, ove najgore nećeš izmisati nikad. Eh, dobro, pa Ja mislim da je ovaj razgovor bitan i da je lep i da pokazuje neku drugu stranu tebe možda nekome ko te tako nije video. Pa ne, jedinogu, ako su izostali sa nastave u prethodnih 30 godina. Ali da ti kažem, šani se meni jako prijetan razgovor, nego samo ne znam... Znaš, da li... Ne znam pojem tu sve ovoga, ne znam što sam došao. Simpatično Majok. je. Simpatično je. Majok, imam... Ali popusti se neka o... energija u etar nego ne znam da li sad i ljudi a, skvataju ovo da sad a, vi imate ambiciju da nešto popričamo, da svorimo nešto, ja imam ambiciju da sam došao kao gost jer znam što znači biti gost i da se ispričam sa vama ja sam došao I da... da vas odratim <laughs> <dobro. laughs> pa ne, ist, istini zavolju sam došao zato što ste počeli pa kao i Marko mi je prijatelj tebe znam i ko hoću da učestvujem u tom nečem što je ok da li sam, da li sam i mogu da radim nešto drugo, jesam Bilo bi mi lepše da sam išao ost... klopao i vozi toliko. bicikl. Stvarno. Ja ne volim da sedim da pijem kafe. Ja nemam... Ne, kao, ja nema. Ne, ne Izašao sam iz godina da sad sedim i ja kažem, a znaš koja je mi je omiljena pesma? Jo, ta. Ne, prošlo, davno, završeno. Te romantizacije tog života. Kad ti ostane dovoljno godina u životu, 54 do 64, praktika. Praktika. 15 milijuna. smo završili da idem da se bavim svojim životom. Pa, jes to jasno bez mi jasno mi je. Bez, bez umanjivanja emocija, namera i bilo kako, jasno mi je praktičnost, jasno mi je da ne želiš da gledaš ljude više, muka ti je svega, to mi je sve jasno. Ne, ne. Ne, ne. Pa mislim, ja Ali koja, ne, ne. imam 38, ja sam već na granici ne, da imam... E, dete moje, kacani. Sam... <laughs> ne, sećamo se. Ne, sećamo što... se. Ne, ne. Ja volim ljude, ozbiljno, ne, ne, to nema veze, samo uh, negde naučiš da, da ceniš, da, so, pakuješ, sen, svoje, svoje vreme. Moraš Jasno. da imaš slobodno vreme, da bi volio ljudi, moraš i sebe negde da voliš. Jasno mi je. I dok ti a, sa, ti, dok, dok servisiraš sve ostale, jako malo vremena ostaje na kraju je. za tebe i ti si počeo konačno da prijo, staviš tako na da, prvo mesto sebe. Da, tako da, šta, da bi je... nastavio da nas voli, mi ćemo se... Ne, čekaj, a da šta, čekaj. Da ne, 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 mene zanima što imaš dva profila Nemam na Instagramu. Pa, <laughs> Jer ja ne znam koji treba da pratim. Pa ne, ne Mislim, taj... ja pratim oba, pa, ali pa, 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 mi nije jasno. Ti meni uopšte. Ne znam ni <laughs> šta će mi. I A čekaj, što, što šta će ti? Pa evo, zato što čovjek kad se navikne na nešto, onda teško od toga odustaje. Uh, uvek razmišljaš da, da u stvari, e, sad će dođi da moj posao, pa čim prva stvar ne bude dobra, ome ja ću dam otkaz. Međutim, svaki put kad uđeš u neki posao, pa se desi jedna loša stvar, druga mnogo ti teže da daš, a ipak na kraju daš. Ovaj, tako da, što se mene tiče, kad bi bio pametan, ne bi sad ugasio ova profila, jer mi ne treba ni jedan, osim za to da naglasim da sam imao reviju, da to nešto izreklamiram, da ljudi koji da ljudi koji su, rade sa mnom, osete neki da im vratim nešto kroz to. Inače, meni lično Pff, ne treba ošte. Pa uvijek možeš da ga i postavljaš kao uh, profesionalni profil, apsolutno, ne mora da te e, bude. E, tek to je dosadno. <laughs> ok, Ajde. ja imam pitanje za kraj. Ajde. Uh, Neostvorena želja. Tebe čuvam za kraj. <laughs> Kako je da zdravo? Ušto sam išto širao. <laughs> Kaži, neostvorena želja. Imaš neostvorenu želju. Imam kojo da dobijem actually. na loto i da ne radim ništa. <laughs> Onom čeku što je malo gore ja, pričao. Ozmien, ozmien, no. ne, Mislim kako ti kažem, uh, stalno ljudi razmišljaju. Boško možeš je u stvari da shvatiš Ja imam 38, ja bi još žive. Mislim, pa ne, ali ozbiljno, ja, ne. Ja nisam... no, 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 no. Ali već ne imam tvoj stav, to mi se ne dopada. Ali ja nisam zamislio to da ja treba da ne živim više. Ja sam samo zamislio da sam u 38 godina želeo da mi život bude što aktivniji i što atraktivniji. Ja i sada hoću da mi život bude atraktivan iz ideje da hoću malo i da mi bude dosadno. Jer vreme suviše brzo prolazi. Ovim godinama hoću presek da mi bude malo dosadno. Pa da iz te <laughs> ležernosti možda uradim nešto što mi treba. Ovako, svaki dan toliko atrakcija, animacija, obaveza, dani prolaze... Melju. Melju. Mm. A meni to... E, zato mi treba taj loto. <laughs> da <laughs> to ti je i jedna želja. <laughs> A, pa druga koliko da, bi ti? Da, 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 pa ne, <laughs> tri željice. Naravno, svi su zesni. Zdrav, živ i ja i moja porodica i okolina i prijatelji, to je pre svega. I da sad, e, ono što je bilo smešno za misice onda, da, da rata ne bude, da, baš da rata ne bude. Sako ko je svestan, mislim da bi to isto trebalo da poželi kao drugu, Jest. drugu želju. Miru da, da, eto. Mir svetu. A profesionalno? Profesionalno, loto. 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 Molimo loto da nas jaši. Loto, okej. Okay. Možda jednog dana napišeš neke memoare. Kome bi to bilo zanimljivo? Osim, ne nama, se se... osim nama, nama troma. Ja mislim, ne, šta, šta bi napisao što neko... Pa Pali da ti kažem, u ovom društvu gde su vrline javne, a mane tajne, svi su već memoare, svačije <laughs> doživeli i proživeli. Samo se, samo se pravilo... Ovo je tako tu i twita bilo. Da ne moj slučaj, da se me stavila na tu mrežu. Gde su memoari? Tu nisam, ali nisam. Ja... Tu Moram nisam da aktivan, Tu napreli. nisam aktivan. Uh, Twitter se više ni nazove Twitter, ja ne znam kako se zove sada. A Beatles je još se da, tu su, nije raspali. No raspali Šteta. To, to je trebalo da ostane. Ništa. Jel imaš nešto da kažeš, Marko? Nemam, ovaj, hvala puno. Hvala divni ti. Sdvojili, divni zvojili, e, divni zvojili. Hvala što si... naveo toliko da pričamo o to. <laughs> Jeste sad. Jesmo uspeli? Da ti kažem, ja sam leo. <laughs> Jel ima neki ček? <laughs> Pri izlazu ćete dobiti Pri, blanko. Dobit ćete blanko, možeš nama da daš, pošto nam treba podrška. Hvala ti. <laughs> Ajde. Hvala, hvala. vidimo se. Ćao.